Pirotom se vlada despotski, na despotski način. Pirotom upravlja jedan čovek koji donosi odluke, zapošljava, otpušta. Mi imamo dva istoričara, da kažem, jedan vrhunski istoričar, master istoričar sa ocenom 10 na master studijama, Miša Anđelković. On čuva ovce na Staroj planini. Imamo još jednog izuzetnog čoveka, Aleksandra, Aleksandra Manića, koji takođe čuva ovce u jednom selu pored Pirota. Eto, pazite, takva dva čoveka, kakvim se poslovima bave, i još dvoje ljudi koji su diplomirali na fakultetima, koji su vezani za umetnost i kulturu, dobijaju otkaz, a postavlja se na mesto direktora fizioterapeuta. Da li direktor muzeja Ponišavlja, osim zvanja fizioterapeuta, ima još neko zvanje, nismo uspeli da ga pitamo, jer dok smo mi bili u Pirotu, on je bio u Nišu. Rekao je i da će se javiti, do duše, od ponedeljka. Kultura tradicionalno čeka neko drugo vreme. Olivera Saše Kradulović, Pirot, Televizija Nova.